Tako, ovo je treći put i uvek svake godine sam uzbuđen, ovo je najveće muzičko dešavanje u regionu, tako da je to čast mi. Ali kada moram da se pitam, videli smo online-up, ti večeras sam izgledao. Pa nisam zato što nisam više generacije Z, pravimo neki drugi poslovni plan za to danas. Da si spremio za večera, da si nastupio sa Delitom, da li možemo da očekujemo možda cijetu da izađe sa tobom? Ostanite, pogledajte. Hvala vam! Da li ti više deo generacije Z? Da li je, izvini? Da li ti je čudno što više nisi deo generacije Z? Pa nije mi čudno. Nema razloga mi bude čudno, to je bila obostrana odluka, to je nešto što je nekako prirodno bilo da se desi u jednom momentu, tako da nije ni čudno. A da li ima istine u onim surednim komentarima da je došlo do neke svađe? Ne, mislim, svađe su među svim drugarima normalne, ali razlog našeg rastanka nije svađa. Nećemo ti više snimati sa nekim generacijom Z, ili? Pa, sumnjam. Neću govorim ne unapred, ali sumnjam. A da li hoćeš da nam otkriješ razlog možda što si napisao generaciju Z prije njihovog albuma? Ja sam generaciju Z napustio pre 2 godine kad je izašao još tango. Jedina pesma, to je moja, izašla na generaciju Z, je bila Svrati u posljednje 2 godine. Tako da nije to kao da sam ja bio tu sa njima, nešto. Sam sam preuzeo svoju karijeru još pre 2 godine u ruke, 3 možda. Tako da, ne znam, razlog našeg rastanka tog nekog je zato što oni rade muziku koju ja sebe ne vidim i oni ne vide moju muziku u svom planu, kako žele svoj kanal i karijere da grade. I nekako smo se usaglasili u tome da ne budemo zajedni. A kako ti je želo da se tvoja karijera razvija dalje? Vidjet ćete kroz narednih godina dana. Na čemu si im zahvalan? Pa počeli smo zajedno, svi smo postali jedno najaktuelnijih izvođača zajedno. Zahvalan sam na svakoj pesmi, svakoj ideji, svakoj noti koju smo podelili. To je to. Ja, zašto sam krio? Zašto to nikako to? Pa li bi ga ti krio da si ga imao? Mislim, naravno ću ga krijem, brate. To je morao bude bum. Ali su sad ono stvari sve duete u kojima si razmišljao ili imaš još nekog? Ne, polako. Tek si počeo? Tek sam počeo. Kako je bilo sarađivati sa Zetom? Fenomenalno, jedan jako profesionalan biznis partner pre svega i jedna fantastična žena. Prevelik talenat i previše lako sve tako. Pa, ja sam pored teksta pisao zapravo dok je ona sedela tu, pored mene. Dopalo mi se odmah, ona je znala da je to od starta. Imali smo prilike da vidimo tvoju mamu, da je došla da se podrži, ili tako? Da. Ali je tu kada devojka? Tu je, tu je. Znači, oni su najveći komiši. Pa naravno, kao i uvijek. Samo neko što me zvara da ti recimo ne priče, ne moraju da ih slušaju. Ne moraju da ih slušaju. Pa jednostavno. I kajmo, oni god meči. Bila je priča da su obmanjali narod, tako da su svađali i sve ostalo, a na kraju je došlo do pomirenja. Šta se tu zapravo dešava? Šta se dešava? Dešava se to da smo Bata i ja planirali sa fondacijom Srbe za Srbe da damo 2 miliona dinara i gledali smo na koji način da napravimo što veću pažnju kako bi što veće auditorijum uradio sličnu stvar kao i mi. Skontali smo da je realno show business takav da ako se oni ja potučemo, da su najviše ljudi da gledamo. To smo i uradili i uspjeli smo u nameri koju smo imali. Kome je sad imaš da neće potučiti? Sada nikoga, možda njegov areni sledeće godine. U nekoj vrsti rap metla, koga bi se zvao za repera recimo? To nije muzičar, pevač, ne znam više. Ne znam, moram da razmislim. Sa Vučem je sarađivo, ajde neko drugo. Može da mi to, on bi napravio dobar biznis sa mnom, baš. A tako bili Renja i Marija, kako bi izgledalo to kad bi bili ti i teta? Nemam pojma. Nemam pojma. Ne znam, ja ne mogu zamislim sebe o tome, ali izuzov koji bi rado prihvatio. Mihajlo, da li pričaš na primer negativne komentare o sebi, da li ti to pogađa, pošto pišu da si se zvezdi, ono sad ne može da se priđe? Pa ja
mislim da mi si ovdje mnogo lepo pričalo. Vidim, svi smo nasveli, ne vidim razloge da, da, da zašto je to tako, ali okej, mislim, ja poštujem svačije mišljenje. Isto kao što imaju pravo na svoje mišljenje, imam ja pravo na svoje, tako da nek mislim to što hoće.